Prva faza rekonstrukcije trotoara, pri čemu su postavljene nove behaton ploče na prostoru 450 kvadrata u ulici Kralja Petra I, od semafora do pošte je završena i ovaj deo Stare Pazove je sada dobio drugačiji izgled. Nema više ulegnuća i polomljenih ploča koje su predstavljale potencijalnu opasnost za prolaznike. Staropazovčani su dugo čekali na ovo uređenje. Lepše je nego što je bilo. Grozno je bilo, po kiši posebno. Kad je kiša padala, ideš ono svuta isprska i to. A sad je super. Normalno da se vidi razlika. Ljudi su mogli noge da polome ovdje. Koliko je bilo loše. Bilo je krajnje vreme da to uradi. Sjajno, bolje nego što je bilo. Prethodno uređenje se radilo pre nekih 15-ak godina, vremenom je usled provlačenja podzemnih kablova za potrebe mnogih investitora i poslovnih subjekata došlo do propadanja. Vrednost ove investicije koju finansira mesna zajednica iznosi 1.600.000 dinara. Uporedo su rađeni odlivi za kišnu kanalizaciju i oluci su se prilagođavali novom nivou trotoara. Mi smo postavili nov behaton, na postojeći behaton urađena je pesak i poređen je novi behaton na kompletnoj toj trasi. Vodovod nam je uradio 4 nova ispusta za kišnu kanalizaciju, a oluci su podignuti pošto se podigao nivo behatona i to je kompletno završeno. Oluci su podignuti za 10 cm, dok je jedan sa banke koji je bio propao kompletno zamenjen. U narednom periodu nastavit će se sa sanacijom behatona koji je oštećen, a prema informaciji od nadležnih, u sljedećoj fazi radit će se deo ulice Kralja Petra od pošte do Branka Radičevića.